Pozdrav drugari, evo nas u još jednom fotopobedniku, još jedno takmičenje je završeno. Hvala svima na učestvovanju i sada ćemo proći uskoro kroz fotografije, kao i pogledat ćemo koji su bili vaši odgovori i vidjet ćemo šta je od toga, šta ste pogodili, šta niste i ko je šta osvojio. Konkretno, bilo je solidan broj takmičara, hvala svima na učestvovanju. I da kažemo, ovo je bila prva fotografija. Na nju ste odgovorili 44% da je obrađivana, 56% ne. Konkretno ova fotografija nije obrađivana. Slikana je 50 mm 1.4 objektivom. Vaši rezultati su bili u pravu generalno, znači da nije ovo obrađivana i to bi bio tačan odgovor. Sad ćemo preći na drugu fotografiju. Druga fotografija je bila ova, nju sam ufotkao skoro. Konkretno ste odgovorili da 25% je obrađivana i 75% da nije obrađivana. Onaj ko je odgovorio da nije obrađivana je bio u pravu. Idemo na treću fotografiju. Treća fotografija je fotografija ovih kolača. Ona je isto nije obrađivana, konkretno je isto odrađena sa 50 mm 1.4 otvorom blende. Vi ste odgovorili da je ova fotografija 59% čak da je obrađivana, tako da niste bili u pravu. Ova fotografija nije bila obrađivana. Idemo dalje. Ova fotografija je isto nastala u januaru ove godine. Konkretno ste odgovorili 69% da nije obrađivana i bili ste u pravu, ova fotografija nije obrađivana. Kogod da je to odgovorio bio je tačan. Idemo na sledeću fotografiju, ovde su bila već podeljena mišljenja. 50% od vas je odgovorilo da je obrađivana, 50% je odgovorilo da nije obrađivana. Konkretno ova fotografija je obrađivana, može se videti i zaključiti po mnogo detalja. Eto, mislio sam da će ova fotografija biti jedna od lakših, međutim ova je fotografija koja se je bukvalno podelila 50%. Idemo na sledeću. Sledeća fotografija konkretno nije trebala da bude obrađivana, odgovorili ste 55% da je obrađivana, u pravu ste, ova fotografija je generalno obrađivana, sređivane su same boje na ovoj grančici i da kažem da još neki tu detalji, vinjeta i tako te stvari su obrađivane, tako da bili ste u pravu. Idemo dalje, sledeća fotografija, 78% vas je reklo da nije obrađivana. Konkretno ova fotografija skoro da nije obrađivana, ali ko je odgovorio da je obrađivana bio je tačan. Sledeća fotografija, vas 68% odgovorilo da ova fotografija nije obrađivana. Ova fotografija konkretno je obrađivana. Pojačane su boje, sređeni su neki detalji, neke senke. Ova fotografija, vas 84% je odgovorilo da nije obrađivana. Međutim, ovu fotografiju sam pojačao samo bele tonove. Ajde da kažem, svaki detalj koji pojačavam ili nije iz aparata računam kao da je obrađivana, iako većina fotografija, kao što sam i diskutovao sa jednim fotografom, mogu da se izvedu iz samog aparata. Ja opet želim da fotografije budu takve da vas prevare i da ne bude 10 od 10 tačnih odgovora i čak ni u ovom fotopobedniku nije bilo 10 od 10. Najveći broj glasova je imala jedna takmičarka čak 8. Na drugom mestu je imala takmičarka 7 čak, pozamašan broj glasova. Dosta vas je imalo 6 tačnih odgovora i generalno malo manje 5, 4. Desilo se čak u ovom fotopobedniku jedan takmičar je imao 0. To me je baš iznenadilo da je neko imao 0. Znači, bukvalno ste trebali tog takmičara da pitate i kažete koje si odgovore dala, daćemo sve suprotno i imat ću svih 10. I posljednja fotografija koja je bila, to je ova motora. Vas čak 81% je odgovorio da je fotografija obrađivana. Konkretno ova fotografija nije obrađivana. Samo dobra postavka, dobro osvetljenje, veliki otvor blende, dobar fokus,
su učinile ovu fotografiju sa crnom pozadinom da izgleda ovako kako izgleda, tako da ova fotografija nije obrađivana. Proći ćemo još jednom kroz sve fotografije. Ovdje su, da kažem, neki rezultati, kao i vaša imena. Idemo, znači, od prve fotografije. Prva fotografija, kao što rekoh, nije obrađivana. Znači, ko je odgovorio ne za prvu fotografiju, on je bio u pravu. Druga fotografija nije obrađivana. Treća fotografija nije obrađivana. Četvrta fotografija isto nije obrađivana. Peta fotografija je obrađivana. Znači, kao što rekoh, podignete su malo blacks i tako neke stvari. Ova fotografija je isto obrađivana. Isto minimalno obrađivana, uz, kao što sam napomenuo, boje i svašta nešto. Minimalno, znači ova je najminimalistički obrađivana i ova nije obrađivana. Tako da, generalno uvek gledam da su fotografije što realističnije, skoro da su neobrađivane, one koje su obrađivane, nekome se to možda sviđa, nekome ne. Evo sad, javlja nam se Nemanja i kaže da sam trebao glavu jednu da obradim. To je konkretno ova druga slika. Ostavio sam fotku takva kakva jeste, kome se sviđa, sviđa, kome se ne sviđa, ne sviđa. Hvala vam svima na učestvovanju u kvizu i vidimo se, znači, u brzoj nagradnoj igri i nakon toga u sledećem fotopobedniku, to jest fotopobedniku broj 4 koji će biti 27. 27. generalno organizujemo fotopobednika i 28. je uvek izvlačenje. Treći fotopobednik, da kažem, dosta vas je učestvovalo u svim fotopobednicima do sada i to mi je jako drago. Eto, objavit ću na sledećem storiju tačno ko je osvojio, koje su nagrade. Tako da, šta da radimo? Loše su sve fotografije, nekome se sviđaju, nekome se ne sviđaju. Kao još jednom što kažem, hvala svima na učestvovanju. Vidimo se u sledećem fotopobedniku.